glavi mi film. U njemu ti, u njemu ja. Puno sena, puno sena. Jedna sena. Prva noć. Krupni kadar. Mi. Tvoja ruka drhti. Dok se kucamo, vino ti se proliva po ruci, po grudima. Druga scena. Dan. Krupni kadar. Mi. Tvoja ruka nežno, ali energično namješta moju nevrednu kosu. Puno sena, mnogo noći, mnogo dana. Vidim nas zagrljene na onom brodogradilištu. Dijalog. Ja kažem, koji li je naš brod? Ti kažeš, da li je uopšte napravljen? Vidim nas za stolom, na kauču, u kolima. Vidim kako se držimo za ruke u toku vožnje. Dijalog. Ti kažeš, opasno je, voziš jednom rukom. Ja kažem, ne boj se, držite za ruku. Krupni kadar. Vidi kad se budimo u istom krevetu. Tvoje oči plave, plave. Plavetno se sliva iz moje lice, vrat, grudi. Krupni kadar. Mi smo jedno, ali savršeno jedno. Onda je ponovo noć. Pijemo rakiju, crno vino. Krupni kadar. Tvoje opijene oči uznemirujuće. Smeh grleni. Ponovo savršeno jedno i ponovo i mnogo puta. To se ne dešava. Suviše lepo. To je nemoguće sem u filmu. I onda odjavna špica. Ime glumca, ime glumice, tkejem, fine, konjec, kraj. To je problem sa svim dobrim filmovima. Kad se dođe do ljubavnog zida, pa niti se može preskočiti, niti obići. A tek se ne može kroz njega ni glavom, ni srcem, i tako pred njim stoje ljubavnici, strasno pokušavaju, penju se, padaju, udaraju grebu, bude i krvi i suza, ali uzalud. Ljubavni zid se preći ne može. Šta ostaje očajnim ljubavnicima, nego teška srca, jedno levo, drugo desno, pored zida, pa svojim putevima u neke nove ljubavi, možda nezazidane. Thank you.
promocija knjige Do kraja sveta sadrži izabrane ljubavne pesme iz moje prethodne dve knjige i obuhvata jedan period od 10 godina u kome sam pisao malo ljubavne pesme, iako sam ja u suštini satiričar i aforističar, i ovo večeras je bilo posvećeno promociji te knjige, vrlo je divno posvećeno, divna publika i daje nadu i uliva veru da postoje ljudi koji vole poeziju, koji žele da učestvuju u knjižnoj večeri, i ja mislim da je ovo bilo jedno jako prijatno veče i za učesnike, a Boga mi i za nas koji smo program izveli. Šta će biti? Šta će biti s nama? Zna li ko? Ako neko zna, neka kaže, da svi znamo. A šta će biti s našom ljubavlju? Zna li ko? Ako neko zna, neka to nikad nikom ne govori.